Dibu. Ja sam Dibu prvi branio. Kad je svi napadali, svi ko, znači svi koteve napadali, svi. Jer ja kad ustanem, ne mogu da pričam od većine ljudi. I ja kao ne znam da kažem, ne mogu da odgovorim, ne znam da se svađam, pa ne znam da se svađam. Jer neću da se svađam. Dobro, ne moraš da se svađaš, ali ako imaš potrebu da nešto kažeš, moraš da stojiš dok to ne kažeš. Staviš u dve, tri rečenice ono što te najviše muči. Ne moraš sad da ideš od Kulina bana da se sad prisjećamo svega što ko će toga setit. Pa ne bi ja ne mogu se setim što je juče bilo, čovječ. Ali, možeš da se setiš ako te nešto pogodilo, znači te ne, mislim... Ja sam Dibu prvi branio, kad je svi napadali, svi ko, znači svi koteve napadali, svi. Jer ja kad ustanem, ne mogu da pričam od većine ljudi. I ja kao ne znam da kažem, ne mogu da odgovorim, ne znam da se svađam, pa ne znam da se svađam. Jer neću da se svađam. Dobro, ne moraš da se svađaš.